Ajde, ja ću, znači, ja ću da krenem na, znači, Šomi Luče, ti će krenet Šomi Luče, ja ću da ti podvučem ovo, ti ćeš da odbiješ. Dobro. Nećemo još. Ovo. I sad, pošto on može da krene ka meni, ja moram da se spustim dole i da dođem u ovu poziciju. Znači, još i on lete. Ja krećem kratak Šomi Luče. Ovo kreće kratak što me duče, ja prebačim i moram da dođem u ovu poziciju. Još jedan lepe, odavde. Možda da uđeš u meni. A i sad, ti se spusti dole, znači ti probaj da podvučiš. Ja kreće kratak što me duče i odbačiš ovde, ja spranjam i tako još jedan. Znači odavde. Odavde će. Probajte bez kretanja u nas. Znači, taj prvi potek u mitači je sastavljen iz tri pokreta koje praktično treba budu snimeni. Probat ćete ovako.